Ja vam stavim malo tamo, da mama miriši. E, otvorio se. Wir hören nun einen musikalischen Beitrag des jungen Künstlers Malik Sam. Er ist 20 Jahre jung. Ne, imam to na tursko paračok. Pusti narcisu, bit post party. Paračok, čuk. Čekaj, čekaj. A ženska na tr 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 tr. Oni piju, mene boli glava. Oni piju. Oni piju. Oni piju. Oni piju. Oni piju, mene boli glava. Pa piješ vode, ženska. Oni puše. Dime neko, ajde neko. A mi se smije. Ne, oni puše, a ja drogirana. Neko, aj povuci jedan dim. Oni pušu. Oni puši tu. Oni pušu. Puši dedu. O bož. O bož. Ne razumijem ovo. Paul ist clever. Bei kräftig sparen sein Lieblingssport ist. Aj, probaj. Vidi da li povuci jedno. Aj, da li probaj. Šta fali? Da vidimo kako naravno. A se to troši voda? Se to troši voda? Ne troši se voda, nego ono utra, ovo što ti spadne, ostane ovo. Aha. Svaki put da ne učeš gar ovaj. To je zdravo kušanje. Bađi. U, sad ide u pičku. Ovo je napravljeno. Sad ide. Jako. A? Pa jako. Ne, sad malo. Ja? Sad su ugrijali. Ja, pa ugrijalo se. E, sad, ajde. 5 evra, 10 minuta, kođe. I tu, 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 tu. Ajde, ovaj, sad cigam. Ne bi bilo bolje s temo. E, vi ga pušite, a mi smemo se. Možda bi bilo bolje s temo duvan. Možda kad biste vi probali. Da li može duvan da stavi? Pa da. Duvan? Da. Možeš i na duvanu da staviš. Znaš, onaj za lulu. Da. O, znaš kako bi... Jel imate duvan? A ste vi sad stavili tu marijanu? Stavimo duvane. Da stavimo duvanu. Stavite cigarđe. Stavimo duvanu. Možeš da pomešaš? Ajde, staj. Ne, moj. To peče jezika nešto? Ne. Od tog te arome, ne. A probaj ti, skinje mu to da vuče na ono. Evo, to ću to. Skinje mu to plastiku, znaš da ono. Evo, daj da vam, daj da si fiksao. Daj rakiju da moću. Ajde, vuci. Ajde, tata, probaj. Ma neću, broj. Ajde, za YouTube. Nemoj, mani me, počeš sve. Ajde, da vidiš kako je. Ajde. Za gledalac, evo, skidao sam ti plastiku. Jaaa. Ako Dragan uzme sada, gledam im. Ako Dragan... A treba mu da boj tak, montag arbeiten. Čekaj, montag arbeiten. Ista. A vuci. Ko tampus? Ko tampus čekaj, Dragan? Treba bi to ovako. Pazi samo zbog bruka. Kad kažeš. 1000 lajkova za ovaj video. E, pa što je Dragan povukao, 1000 lajkova. 1000 lajkova. Pošto sam povukao. Povukao moj. Evo, dragi gledalci. Dragi pratovci, šta vaš
Gospodin Dragan radi. Učeš šišu. Ši. Ovako, bre, umeš, bre. I tata je pisao. Ajde, že, Dragane, probaj. Puno vazduha. Moraš manje da povučeš. Aj sad, Dragana. Aj sad, Dragane, povuci normalno. Neću. E, a sad se osjeti. Na duman. Da? To se neko vremena to krene, tako da ima tako uči. De, dobro. Daj tamen, ode, meti da dvori. Da. Da, ukad. Daj će. Daj ne promo. Kazuju se. A nemaj, daj. Da daj da miriš. Daj ga druži. Ne, dobro. Ajde, evo, ovo će 10 eura.